S obzirom da znamo za vašu spoljnu situaciju, da se niste nešto razišli u najboljim odnosima sa porodicom Kulić, Miljana je sada u realitiju, da li se nešto umeđu vremenu, kad su vam se malo slegli utisci, prosto oteklo je vreme, da li se nešto promenilo? Da li ste ti, Ivan, uspeli da stupite u kontakt sa porodicom Kulić, da Ivan barem viđa Željka? Pa, ja se ne bih mešala u to, ali odgovorit ću ti nakon tih njihovih sukoba, poslednjih, mislim, to je sve bilo čak i pred kamerama, to je bilo u Narod Fita. Ja nakon toga nisam imala potrebu da to komentarišem zato što opet te osobe su meni bile u kući nakon realitija, nakon svega, nakon što su oni neke svoje odnose, da kažem, sredili tako da funkcionišu dovoljno dobro da bi Željko mogao da dolazi kod nas. I ja, Marija, Miljana bile su u mojoj kući, čak i bebica došla po Željka. Ja zaista ne bih mogla sad nakon toga da kažem bilo šta ružno o njima. Jednostavno ne. Čak ne bih voljela ni da Ivan to radi, zato što mislim da nakon tih sukoba i ružnih reči, mislim da to više... Da to mora nekada se zaustavi i sa jedne i sa druge strane. Ne vidim uopšte poentu, ako je moglo nakon tih pet godina, ako su oni mogli da nađu zajednički jezik i ako smo videli da sve može jako lepo da funkcioniš, a ja najbolje znam da može, stvarno ne vidim poentu. Miljana je tebi pohvalila, rekla da se ti jako dopada Željku i da ste jako kvalitetno provodili vaše vreme. Jesmo, zato što ja sve vreme dok sam bila sa detetom, dok sam bila tu, dok je on boravio kod nas, uvek sam i slala i video i fotografije Mariji, komunicirala sa njom najviše, da ona zna, baka zna šta je on jeo, da li je večerao, bukvalno sve, kada je legao da spava. I stvarno sam sa njom imala lepu komunikaciju i nakon što su se oni ponovo, jel te, ušli u neke sukobe, ja se više nisam mešala, niti sam se ja sa njom čula. Nisam pokušavala zato što nije do mene. Prosto ne bih voljela da sam naišla na neki negativan odgovor, a želela sam da probam, da pošaljem poruku, da se čujem, ali prosto nije više moje da se ja bilo šta mešam. Ja sam bila tu uz Ivana dok su oni bili u realitiju, da ja njega podržim kao mog muža, ali mislim da meni više tu nije mesto u tim sukobima i nadam se da ih neće više biti. Pa ako Bog da u nekom momentu se ponovo dođe do nekog rešenja, jer ja bih jako volela da oni svi funkcionišu kao ranije i Željko sa svima njima. Jer mi jako smeta, to sam primetila u realitiju, Anitino dete, onda Ša koji priča o svojoj bivšoj, sada već i dalje u stvari supruzi, zakonitoj. Skoro pa bivšoj. Tako je, koja takođe ima dete. Onda se ta deca provlače, a ta deca nisu njihova. Znači, Anita i Matora nemaju svoje dete. To je Anitino dete. Znači, ta neka patetika kroz decu, ja tako nešto ne bih nikada mogla, zato što Željko je Miljanino dete, Ivanovo i Marija, moj baka. Ja nisam ništa tom detetu. Ja sam sa njim se ponašala kao prijatelj, kao drugarica. Tako smo se igrali, tako smo se družili, tako smo provodili vreme, tako da to mi se ne dopada. Ali iz tvoje priče mogu da zaključim da nakon onih svađa nije bilo dalje kontakta? Nije. Mislim, koliko ja znam, nije ništa bilo, ali kažem ti, sve se nadam da će to biti ponovo kako treba, u nekom momentu. Da će se razrešiti. Ko će to rešiti od njih? Dobro. Čekamo.